Mi smo vodili neki rat koji smo izgubili. Mi nismo Kosovo izgubili tek tako, neko je došao i odlučio da nam ga uzme. Mi smo u rat svesno ušli i rat smo izgubili. I sad ne možemo da kažemo, e, puj pike ne važi, nismo taj rat hteli da vodimo, ili možemo da se vratimo na ono što je bilo pre toga pa da se možda dogovorimo. Mislim, ako uđeš u nešto, onda do kraja moraš da nosiš posledice. 1991. godine, kada je već bila prva balvan revolucija ovde, kada je Babić postavljao takve iste balvane po Hrvatskoj, se završila Olujom i završila se time da je taj čovek otišao u Hag, da je od nekog običnog zubara iz neke provincije u Hrvatskoj postao ratni zločinac, otišao u Hag, gde se pokajao, izvinio, pozvao braću Hrvate da oproste braći Srbima, sam se zgrozio nad svojim zločinima, zamolio braću Srbe da nauče nešto iz toga što je on napravio i onda otišao i ubio se. Tako izgleda kraj jedne balvan revolucije. To je bilo 1991. 2006. taj čovek se obesio u svojoj ćeliji. Hoću da kažem, ako nam to nije nauk, ne treba nam ništa dalje da idemo. Ovde treba odgovorna vlast i odgovoran predsednik da izađe i da kaže istinu. Ali šta, evo, sad sam ti napisao. Kosovo je nezavisna država. Kosovo je nezavisna država i ono čime mi treba da se bavimo je da građani te države, svi građani te države, imaju potpuno jednaka prava. Mi imamo tamo neke te crkve, imamo kulturno-istorijske spomenike, tu postoje ti građani koji moraju da shvate da ako žele da ostanu tu da žive, moraju da prihvate da je to druga država i da ta država njima... Kad govorimo o De Gaulle-u, ono što je za mene De Gaulle, je u prvoj poseti posle Drugog svetskog rata Nemačkoj, on je otišao u Keln. I to je bila veoma napeta atmosfera, zato što je De Gaulle praktično na neki način porazio Nemce. Skupljeni su bili ti Nemci, poraženi, koji mrze Francusku i koji mrze sve što dolazi sa te strane. I sad na tom trgu ispred katedrale, koja je ostala pošteđena u bombardovanju, De Gaulle stoji, čuje se neki tako žamor, on se penje stepenicama ka katedrali i onda se okreće i počinje na nemačkom da govori građanima okupljenim. E to ja očekujem od nekog predsednika vizionara, da se tim ljudima obrati u metaforičnom smislu njihovim jezikom. Znači, ne novo zaoštravanje, to su naši susedi. Mi ne možemo da otmemo deo teritorije i da ne živimo više kao susedi Albancima. Mi moramo da nađemo način da se tim ljudima obratimo i da u njima izazovemo način da se nama obrate istim jezikom. Oliver, evo, dakle, mislim da bi sad sa određenim razlikama, ali da dođe na isto, da se u ovom trenutku očekuje da odgovoran, hrabar, iskren političar i državnik treba da stane i da kaže Kosovo je izgubljeno i sada je na nama da tražimo garancije za Srbe na severu Kosova. Samo jedan amandman, nije izgubljeno. Mislim, ne mora da se upotrebljava više ta terminologija uopšte. Ok, ja sam iskoristila to što je Milan rekao, dobro. Čekaj, ti si rekao Kosovo je nezavisno? Ok, ali hajmo da imamo.